samo još jedna. I onda kad me hapse, sjećam se to posle mog bekstva, to je strašan trenutak. Jeste, zaista se desila pljačka, oružana pljačka je bila, završili smo je, ogromna je bila. I mene hapse, ne mogu da verujem prvo da je policija, zato što su to civilni policajci. Ja mislim da nas neko nas je napao, rekao neki narkomani, ne mogu da verujem. I onda vade one značke i počinju na grčkom da pričaju, imate pravo, bla, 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 da se branite. I ja samo, znači, gledam gore, nebo mi je gore, dole, ne mogu da verujem i kažem, ovo je kraj. Znači, moja posljednja šaka i u glavi mi je Johnny Depp i Blow film. On je tako, to je njegova kao posljednja šaka i ja, ovo je, rekao, kraj. Odu smo ja i Johnny Depp, nema nam kraja više ovdje. Znači, neću izaći nikad život. Jasno mi je tada već imam i, znači, bekstvo iz zatvora i oružanu pljačku na sve to. To je drskost neograničena i znam da i sudstvo i policija neće dozvoliti da izađem dugi niz godina. Dobro, tako. Koliko na početku su vam dali zaista neku bolestnu cifru? Da, jeste 30. Jeste se smrznuli? Mislim, ono je strašno. Koliko? 18 godina? 32, kako 12. 32 godine? Osuđen sam na 3 suda, znači na 8,5 godina, na 12 i na 12 godina. Isuse. Jebe. Ali negde isto nije bio udarac. Ja sam bila u istrazi i svesna, ja već sam iskusna u tim grčkim zatvorima da me čekaju godine ozbiljne. Tako da to... Ono, šta ću, to je to. Očekivano, nije stres. A kako si smanjila kaznu? Onda znaš da te čekaju apelacioni sudovi, aha, koji se dešavaju za par godina. Treba par godina da prođe, da se sve to umiri i kreću apelacioni sudovi i onda kreće borba prava. Uh-huh. I imaš pravo na spajanje kazni. Kazna ne ide jedna na drugu, aha, plus, plus, plus. Nego se bira najveća kazna i u njoj se utapaju manje kazne, idu na pola. I još imaš 3/5 od kazne u Grčkoj se leži, a ne čitava. Onda imaš pravo na posao, društvo koristan rad koji ti smanjuje kaznu. Tako da imaš ti tu negde nada, ali nije baš prijatno. Šta je na kraju bilo? 7,5 Na kraju 7,5 godina. Cela priča ukupno ovog zatvora ima 7,5 godina. Eto.